Vi gledate emisiju Crno-beli svet sa Đorđem Vukadinovićem. Analitički, otvoreno i iskreno o Srbiji, svetu i regionu. Aktualne teme i kompetentni sagovornici. Na pravom ste mestu. Godine prolaze nervoznim korakom. Dakle, ovako, ja znam da iz ugla nekog pristalice režima sve ove emisije izgledaju kao da razgovaramo sa istomišljenicima. A zapravo, vrlo je malo istomišljenika bilo u ovim emisijama, ali ono što jeste u najvećem broju slučajeva zaista bilo tačno, to je da su to uglavnom bili ljudi koji su kritični prema režimu. Dakle, nije toliko reč da se ovde skupljaju istomišljenici, već samo oni govore koji imaju, ne samo oni, ali govore mahom oni koji imaju veće ili manje primedbe na aktuelnu vlast. To je tačno. Pa da smo prekinuli sa tom praksom, evo ja sad ovdje javno pozivam premijera Republike Srbije, gospođu Anu Brnabić, a putit ćemo i zvaničan dopis, da evo ona, u skladu sa svojim mogućnostima i obavezama, sledećih utoraka, to je neko od sledećih emisija, gostuje da bismo čuli šta vlast ima da kaže. Evo, prošlog utorka ovdje je gostovao čovjek koji je bio jedan od glavnih izvođača radova, da ne kažem prošlog arhitekata, 5. oktobra. I hteo ne hteo, nisam mogao da izbegnem da danas, odnosno večeras, ovog utorka u emisiju ne pozovem čovjeka kojeg bije glas ili za kojega se osnovno sumnja da je, ako ne glavni arhitekta, ono verovatno jedan od glavnih izvođača radova ovog predstojećeg protesta koji nas čeka u subotu. Dakle, šta očekujemo od tog i šta možemo očekujemo od tog protesta i uopšte od raspleta političke situacije ove uzavrele u Srbiji, razgovaram večeras sa mojim i vašim gostom, bivšim gradonačelnikom Beograda, bivšim predsjednikom Demokratske stranke, bivšim predsjednikom Košarkaškog saveza Srbije i aktuelnim osnivačem Saveza za Srbiju, jednim od lidera pokreta, ne znam kako to da zovem, jedan od 5 miliona. Gospodin Dragan Đilas. Dobro večer. Dobro večer, Đorđe. Boga mi, dugo trebalo nabrajanje bivši, šta ste sve bili bivši. Na to sam ja primetio. Da, da, a moglo još da bude. E sad, problem je ovo sadašnje, a posebno bi problem bilo da smo pitali šta buduće, ali sad ćemo ostaviti za kraj, ako stignemo to da postavimo na kraju, kako Dragan Đilas vidi sebe za 5 ili 10 godina. Šta će stajati pored ovoga bivši? Zato vas pitam odmah i direktno, šta očekujete od subote? Šta su nade, a šta su opasnosti sa stanovišta, kažem, jednog od osnivača Saveza i jednog od lidera ovog protesta? Pa moj stav je poznat. Ja smatram da živim u zemlju koju jedan čovjek kreira nasilje, kreira agresiju, kreira mržnju i da to traje već godinama. Ona, naravno, kulminira i raste iz dana u dan i rekao sam baš, mislim, juče ili pre neki dan da bi verovatno danas, kad ima situaciju sa Kosovom i Metohijom, da oni koji me obećao nešto pre 7 godina traže sad da se to završi, da bi on najradije volio kad bi mogao neki rat da izazove sa nekim, pa da to postane tema koja nije glavna, pošto nema sa kim, on pokušava da napravi neki građanski rat u Srbiji, da nas koji mislimo jedno, gurne na one ljude koji misle drugačije, što je naravno najstrašnija stvar koja sutra bi u Srbiji mogla da se desi. Ona se neće desiti ne zbog Aleksandra Vučića, nego zbog toga što sa ove strane su ljudi koji jednostavno nemaju mržnju prema onima koji drugačije glasaju, drugačije misle i koji se trude sve ovo vreme da se izbegne bilo kakav oblik nasilja, bez obzira šta ove televizije svaki dan objavljuju ili ove novine koje nisu novine, koje nisu mediji objavljuju. To da čovek legne na asfalt, na moje oči ispred mene, pa neće da ustane, oni kažu da je prebijan i sad se toga pravi priča, takve stvari imate koliko hoćete. Ljudi, ja mislim da polako postaju svesni onoga što ja mislim i što govorim. Mi smo imali 5. oktobar u našoj istoriji, ali 5. oktobar je bio borba da se pobeda Vojislava Koštunice i DOS-a odbrani, odnosno da se ne dozvoli Slobodanu Miloševiću, SPS-u i radikalnoj stranci tada da to poništi. I zato je narod uzeo, tako da se kaže, i pravdu u svoje ruke i izborio se za tu pobedu. Mi danas se ne borimo za pobedu na izborima koje neko hoće da nam uzme, mi se borimo za mogućnost da do izbora uopšte ove zemlje dođe. I da ne ima pobeditelj. Tako je, ali da postoji mogućnost da svi koji učestvuju u toj izbornoj trci imaju neku šansu.
I zato ja 13. očekujem kao veliki centralni događaj, jednu veliku centralnu šetnju posle 100 opština i gradova, od kojih su neki tu već 4 meseca, neki kao trgovište počeli pre 4 nedelje, neki kao bojnik počeli prošle nedelje, jednostavno se okupimo na jednom mestu, da ljudi vide koliko nas ima, da pošaljemo sliku Aleksandru Vučiću šta ljudi zaista o njemu misle i da jednostavno to bude jedna velika pobjeda slobode, demokratije, pravde, a da onda nastavimo našu borbu raznim drugim oblicima da bi do onih elementarnih zahteva koje smo postavili do njihovog ispunjenja došlo. Trubi se sad tu nekoliko važnih stvari rekli, ne samo ono deklarativno što se naravno očekuje od političara pred protest, kako se to kaže, visokog bezbednostnog rizika, ali to je i očekivano bilo da kažete. S druge strane, vi ste rekli nešto što će možda razočarati neke, da li vaši pristalice ili neke koji se spremaju da dođu u subotu. Rekli ste da to nije 5. oktobar i da se ne može očekivati da bude 5. oktobar. Rekli ste i šta je suštinska razlika, pored svih ovih drugih razlika, drugo vreme, sad se ratovi vode više na društvenim mrežama i sa onim lajkovima i plusevima i minusima nego na ulici. I u tom smislu moram priznati da je za mene, kao sad govorim analitičara, bilo iznenađenje, pozitivno iznenađenje koliko je ljudi ipak uspelo da dođe na te proteste, i pre svega u Beogradu, ali i u drugim gradovima Srbije, i koliko su bili uporni u tome. Baš zato što klima je drugačija, mnogo je veća mrzovolja, da ne kažem koliko je ljudi, potom mladih ljudi koji bi trebalo da budu okosnica tog procesa, koliko fizički nisu tu, koliko su po nekim kruzerima, po nekim inostranstvima, zato što ih je ova vlast i prethodna, ali pre svega ova vlast negde prosto proterala, indirektno oterala iz zemlje. Tako da sve su to hendikepi i sve su to razlike. Dakle, vi ne očekujete i ne priželjkujete neku vrstu reprize 5. oktobra. Ne, mi ćemo, ne priželjkujemo, nego se to neće desiti, jednostavno. Ja čitam sad ponekad neku vest, vi znate sam ja čovjek koji se malo specifično bavi politikom, da ne pratite televizije, njihove emisije, ali čitam ovo što danas naziva novinama, dobijem te naslovne strane, pogledam nešto, ali evo vidio sam recimo profesora Mićunovića koji šalje poruku da opozicija treba shvatiti da se vlast ne dobija na ulici. Vidim da tu ima slične stavove kao i patrijarh srpski, a gospodin Irinej, ali ja ne razumijem zašto je nama to poručuju. Pa mi nijednog trenutka nismo ni rekli da želimo vlast na ulici. Da želimo vlast na ulici, da verujemo da je to moguće, pa ne bi tražili slobodne ferije, poštene izbore i slobodne medije, ne bi tražili mogućnost ne samo za nas koji smo aktivni političari, nego i za ljude poput vas, poput, evo, gledali smo Utisak nedelje, Cvetina Milivojevića, Boška Jakšića, da oni mogu da budu na radio televiziji Srbije, da oni iznesu neke svoje stavove, da ljudi čuju nešto o ekonomiji, nešto o politici, da čuju šta su istraživanja, da shvate da nema Vučić 54% kao što Ipsos tvrdi, nego da mu rejting pada, i to pada već 2 godine, a vrlo mnogo ubrzano poslednja 4 meseca. Porediti vremena od pre 20 godina danas je besmisleno. Verovatno biste i vi voleli, a ja, kad bi mogli da se vratim u malo 20 godina ranije, ali to nije moguće. Mislim, jednostavno, tad je bila sasvim druga situacija i druga priča. Ili 92. kad sam ja bio jedan od lidera studentskog protesta. Mi smo tada želeli sa tim protestima da promenimo kako izgleda zemlja u kojoj živimo i koju želimo da živimo. Sadašnje mlade generacije, nažalost, žele da promene zemlju u kojoj će živjeti i da odu negde na zapad. 13.000 ljudi je otišlo 2011. godine. Prošle godine skoro 100.000 ljudi. Slažem se sa vama, nije bilo sjajno ni pre 2012. ali sad je zaista gore. Daću vam još jedan podatak. U januaru mesecu ove godine porast onih doznaka koji naši ljudi koji žive u inostranstvu šalju u Srbiju je 48%. Skoro 50%. Sad to govori. U odnosu na šta? U odnosu na januar prošle godine. To vam govori da je ogroman broj ljudi otišao u prošle godine, jer sada očigledno mnogo više ljudi šalje pare ljudima koji ovde žive, porodicama, rođacima, prijateljima. To je danas situacija u Srbiji. To je ta agresija, mržnja koju vi trpite u parlamentu kao poslanik, koju ljudi trpe na ulici, ona ima u saobraćaju, trpe ljudi koji drugačije misle po celoj Srbiji. Znači, ovde se prelazi kao preko nečega što je to tako da u jednoj kancelari jednog predsednika opštine u Žitorađi Stanojević se preziva, inače čoveka osuđivanog za nanošenje teških telesnih povreda, su dva čoveka, od kojih jedan novinar lokalnog portala, koji su ušli na poziv predsednika opštine da pitaju za peticiju, da je na njegov telefonski poziv
ušlo još pet ili šest osoba koji su ih tukli, uključujući zamenika predsednika opštine, koji su ih tukli rukama, nogama i tako dalje. I onda on kao razdrljio košulju i kaže da je on... Imate sliku tog čovjeka, meni je žao što nemam tu sliku sada pokažem vašim gledalcima. Imate čovjeka koji je potpuno izobličen od batina, odveden u dom zdravlja i onda ga na kraju policija pritvara na 48 sati je navodno napadnut predsednik opštine koji je pokazao pocepanu košulju. E sad, vidite, znači nekome je to možda malo, ali to vam je danas slika Srbije u kojoj živimo. Kao što taj Stanojević govori kako je on napadnut, a ovi izubljeni od batina, e danas to isto imamo. Kao što ova vlast govori da neko iz opozicije je za nasilje, kako mi stalno nekog napadamo, bijemo, tučemo, upravo je suprotno. Ljudi koji su sa ove strane su izloženi pritiscima, napadima i batinama. Pa nije neko iz opozicije naručio paljanje kuće novinara u Grodskoj, Milana Ivanovića, nego predsednik opštine Grodska, čovjek koji do juče bio i direktor Železnica Srbije, jednog od najvažnijih preduzeća u Srbiji. Pa nije napadao žene... I član glavnog odbora SNS. Tako je. Neko iz opozicije, nego Jeličić Jutka, koji je predsednik opštine ispred SNS-a. Znači, ljudi, dajte da pričamo o konkretnim stvarima. Znači, nije, da li će iz ove emisije, evo, koju radimo vi i ja, izaći jedna poruka mržnje ili agresije? Neće. A pogledajte Pink, pogledajte te reči, pročitajte te naslovne strane Informera, angažujemo specijalci iz Ukrajine dobijaju ljude, mi ćemo haos, mi ćemo blokiramo ceo grad, mi ćemo od jednog mog prijatelja, njegova baka mu je poslala poruku, SMS, i rekla mu, e, nemoj blizu tog Đilasa, oni će da ubijaju ljude po ulicama. Znači, takva atmosfera je napravljena. Na tu atmosferu, to je moj lični stav, nema odgovora na isti način, nego upravo odgovora jednom mirnom borbom za ono u što veruje. Tu se ja slažem potpuno sa vama. Inače, ovo je misli problem, zato sam izbjegavao da vas pozovem između ostalog i zato što ako se slažemo, reći, pa naravno došli li sad do isto mišljenika da se slažu. A s druge strane, tamo gde se ne slažemo, onda će reći, aha, pukla tikva, znači ne slažu se. Svejedno, ja mislim da treba da razgovaraju i isto mišljenici, i slično mišljenici, i neisto mišljenici, naravno. Ali uvek treba da razgovaraju tako da se može čuti šta ko ima da kaže. Ali da razgovaraju. Da, problem tome što, i ovim, to je moje mišljenje i ja mislim da to je jako važno. Ja verujem da to je opozicija, kako rekao, ova organizovana, ova aktivna, i sada aktuelna opozicija takođe misli, ali nisam siguran dobro artikulišu u tim zahtevima da se pojave u medijima. Ja uopšte ne mislim da je samo stvar pojaviti se, mada to deluje kao velika stvar. Treba se pojaviti i onda gledati, odnosno prisustovati onoj torturi koju otprilike mi u Skupštini imamo. To se dešava i ovim takozvanim debatnim emisijama. Jedna između ostalog ide upravo malo pre ove naše večerašnje emisije. Kad se kao kobajagi pusti debata, a onda dođe predstavnik vlasti, režima, obično je to sve na sve neko drugi, i onda i priča neprekidno, dakle preko vas, preko voditelja, o bilo čemu, maše nekim fotografijama i tako dalje. Dakle, hoće gledati, to nije debata. Znači, oni ili imaju one strašne emisije o onim stolovima, gde sede njih pet i svi pljuju udarnički, onako, igraju gluvo glamočko kolo po opoziciji i njenim liderima ili po bilo kom kritičaru vlasti, ili pak imaju kobajage debatu gde onda zapravo se dovede neko da bude fikus, odnosno da bude meta za pljuvanje. Dakle, to nije rasprava. Rasprava je da možemo da kažemo nikada sve, naravno, ali od prilike i vi i ja, onaj drugi, pa da, šta ima znate, da kaže. Mislim da to ovde ljudi, mnogo njih razume, a neki možda ne ulaze toliko duboko u to. Suština je ako smo vi i ja kao ljudi koji radi što misle u nekoj emisiji da vi kažete, ja da kažem, da možda nekad neko nekog prekine u sekundi, da, ali da se povuče. Se u nekom trenutku. Ali zato ona osoba koja sedi tu u sredini, ona je ta koja brani svoju profesiju i televiziju na kojoj, i ako se neko ponaša na način na koji se ponašaju ljudi iz vlasti, ona je ta koja mu oduzima reč. Naravno. Jer ako vi ste u situaciji da se borite sa tem koji vas stalno prekida, a vidite, danas su politika, inače politika koji smatruju da je to najnormalnije da lažeš, da to nema nikakve veze. Ja to tako ne doživljam. Ali ovi ljudi koji dolaze iz Srpske napredne stranke, oni u startu su oslobođeni svih moralnih nekih vrednosti. Oni mogu kažu šta god hoće. Ja sam gledao malo Nikolu Ivanovića i Mariju Obradović na prvoj televiziji kod Jovane i Srđana. Pa znam, ali ova žena je pričala svoju priču, upala mu je 50 puta u reč, iznala je milion laži, a voditelji su to gledali kao nemi posmatrači, pustili njih dvoje pa malo ih prekinu.
Pa čekajte, molim vas, ona žena je došla, aj to što laže o meni, to smo već navikli, ona žena je došla i rekla da napad na Borka Stefanovića nije politički inspirisan. Pa čekajte, pa kako vas nije sramota? Ne, napali su ga zbog čega, što ima neke dugove u Kruševcu, pa ga sačekala dvojica kriminalaca iz Makarićeve grupe, iste one grupe koje ubeđivala Mariju Lukić u Brusu povuče presudu, iste grupe koje je došla u Brusu kad je bila ova sednica gde je Jutka podneo ostavku, stoje tamo ljudi, njih 10, stoji taj neki šef komunalne policije ili zamjenik, neki Delić, najnormalnije tu stoje, vi vidite njihove face, pokazuju srednji prst i tako dalje i tako dalje. Inače bi policija trebala da ih skloni, jer je skup prijavljen i nema pravo, druga opcija tu dolazi. Ali hoću da vam kažem da ona takve stvari to izgovori, ona priča rečenice koje su neverovatne. I to me se lažno predstavlja, kaže ja kao bivši novinar, ona je bila speaker, vodila, čitala je vesti, znači ali to je nebitno potpuno, ona živi svoj American dream, postala je sad neka osoba od koje nešto zavisi. Ali ljudi, debata je da vi nešto kažete, da ova druga osoba kaže. Debata je da vi budete duhoviti, slobodno pa da kažete opozicija se bori sa znakovima saobraćenim u Beogradu, a da onda mi objasnimo šta tu uopšte radimo. Znači, ali je debata i to da kad pokažete tog Željka Mitrovića i to što on radi, da o tome, da o tome jedno i drugo kažu šta misle. Slažem se, ali prosto to treba podsjećati. Ne mislim da to treba, znači dovolj, treba da se čuju različite strane. Sjećate se Marka Đurića, ona emisija nekoj televiziji, da li je Al Jazeera tako nešto, gde je bio Marko i bio neko iz opozicijne strane, gde je voditeljka prekrenula 16 puta kad je upadao u reč. Ali Vera Jovićević dozvolila sebi u emisiji sa Zoranom Lutovcem da kaže, pa nije ovo pozorište. Pa možda, gospođo, nije pozorište, ali nije ni fudbalski stadion, nije ni ring, nije ni cirkus. Jer vi to predstavljate u cirkus. Problem je u tome što se te takozvane devetne emisije čuje se pretvari u cirkus. A znate, i vi ste bili na RTS-u emisiji. Kako ne, Ljušan, nisam bio 6 godina, onda sam posle 6 godina... Sada su vas pozvali jednom sa troje drugih koji vas prekidaju sve vreme i vi ne možete da dođete do reči da kažete ono što suštine. A onda ako oni slučajno zakažu, onda uleti voditelj. Da, ako oni zadremaju. Evan, pošto oko ovoga se slažemo, hajmo ono što je možda, ne da se ne slažemo, nego što može da bude zanimljivo ili nekom delu, jer nas ne gledaju samo oni koji misle isto što i mi, nego naprotiv. Ovo će sad svi kritikovati. Pošto je problem u tome što ste vi na neki način osoba koja dosta polarizuje javno. Znači vas ili vole ili mnogo mrze. I dakle, oni koji vas vole, oni se nerviraju inače kada je reč o takvom gostu, onda se oni uvek kao nerviraju, što uopšte pričaš, ti pusti samo čovjeka sira toga da kaže. S druge strane, kada je gost neko koga ne vole, onda kažu, što si ga pustio, bre, pa da, leti. I to je uvek tako. Ele, vi jeste osoba koja polarizuje javnost, toga svakako je većina razloga, tu leži na strani te kampanje koje ste izloženi, verovatno najviše ili bar najduže od ovih opozicionih lidera. Ponekad neko iskoči u prvi plan, ali vi ste tu, kako bi rekao, kontinuitet. Konstant. Ali, da li je samo to? Dakle, da li to što tako porazite javnost, otkrenem, da ste vi malo time doprineli? Dakle, uz vas ide taj neki imidž ili oreol nekog koji je krut, arogantan, grub, nekad da ume, iako ste se tu promenili, moram priznati, od ovog comebacka, odnosno ovog povratka, mnogo ste više, evo, imate taj smešak malo cinični, rezignirani. Što vas slušam, pa se nasmeje. A dobro, to je. Ali mislim da imate inače, više taj stava manje onaj nekadašnji, ima da kažu, nekad izbije i taj stari Dragan Đilas. Hoće kažem, koliko je Dragan Đilas doprineo i da li je, po vašem mišljenju, malo doprineo i tom imidžu i toj polarizaciji koja ga prati. U onim vremenima do 2012. sigurno da jesam, mislim, nemate da... Ja sam pravio greške u nekih stvarima koje sam radio, a i nemam strpljenja, vrlo često nisam imao strpljenja da saslušam možda nešto i odreaguje na ovaj način. A s druge strane, i ponašanje ljudi je uvek bilo vrlo zanimljivo. Recimo, sećam se onog Spalevića iz politike, koji novinar s kojim sam imao, koji je izveštavao iz Skupštine grada, i na ti smo bili. Znači, bili smo, znači, izašli smo iz tog profesionalnog odnosa, on meni, vi, ja njemu, vi, pitanje i tako dalje. Sećam se ko danas. To je bila 2014. godina kad sam ja prodao svoju kompaniju i držao sam tu kao pres konferenciju, završio, niko nije postavio jedno pitanje, on čovjek došao i pitao me, čujem da si prodao firmu, ja kažem jesam, a koliko para? Ja kažem, zini, ja ti kažem, kao što bi rekao neko možda drugar.
I onda on napiše tekst kako sam ja njemu kao gradonačelnik Beograda rekao, to što mi se obratio sa ti, to što me pitao na taj način, to što nije postavio na KZŠ, to nema veze. Ali to su neka, to je neka škola koja se nauči. Na kraju kraja svako od nas treba da napreduje u svom životu, mislim, i da svaki dan možete od rođenog deteta naučite neke stvari, a kamo je od pametnih ljudi koji poslušate u nekim situacijama. Tako da, nije to sporno. Ono što je drugi deo koji ja se nadam da se neće, da oko toga neće biti polemike, da sam ja čovjek koji je 2012. izložen jednom medijskom linču, mnogo veće nego u vreme Miloševića, su mi neki ljudi, tad je bila Mila Štula, pisala da Vuk Drašković ima vilu na Ženskom jezeru, onaj Krste Bijelić, to je bilo sve smešno, odnosno na danas. Danas imate 3-4 tabloidne televizije, jer tamo gde gostuju urednici tabloida i pričaju na način kako pišu, one su tabloidne televizije. Imate 5-6 tih novina koji tako na taj način pišu i onda to čitaju. Znači, moje rođenoj majci dođe komšinica, kaže, pošto, ajde, tvoj sin je ovaj suvlasnik ovog SBB-a, da nam završi nešto u zgradi. A to ono Đilas ovak... Pa da, zato što to ponovite 500 puta i onda ljudi jednostavno to prihvate. Znači, Aleksandar Vučić nije džabe rekao prvo 200 miliona evra, pa podigo na 500, pošto bolje zvuči 500 da si ukrao nego 200, i to ponavlja stalno. Naravno, prošlo je 7 godina, nema optužnice. Onda kad ja tužim Aleksandra Vučića, za sad se nije pojavio na sudu, ali evo imam presude protiv Srpske napredne stranke, imam presudu protiv Siniše Malog zbog iste stvari, bit će još presuda. Naravno, vi znate da to je mikron u odnosu na sve to. Ali nisam problem ja. Ima se jedan sastanak s jednim zapadnim diplomatom 2012. i 2013. godine. I tad sam upozorio da ovde postaje problem što nekad ja, koji imam 58 naslovnih strana Kurira u 2,5 meseca, sam izložen tome. Nego je problem što su izloženi tome svako ko drugačije misli. Svi su postali lopovi, svi su pljačkali neku državnu firmu, svi su im neke seksualne afere izmišljali, maltene pedofili postali, a to su pametni ljudi. Problem ove zemlje, tad sam upozorio 2012. i nažalost to se sve desilo. I taj diplomata mi je rekao, je najdepresivniji sastanak moje karijere, ja sam rekao, ne, on je istini. Rekao sam sledeću stvar. Aleksandar Vučić, mnogo ljudi glasalo za tu opciju, podigao je očekivanja strašno visoko, neće ih ispuniti. U isto vreme, svakog intelektualca, profesora, akademika, čovjeka iz kulture, lekara, zdravstva, ko progovori kritičku reč, završće naslovne strane. Ako taj svet prestane da govori, onda ova država nema više budućnosti. I to se desilo. To se dogodilo. I vratit će se, podsjetite se, Đorđe, prve dve godine, i ovo bila poza Aleksandra Vučića. Da, da, da. Znači, najmirnije, najfinije, svi su govorili kako se promenio, nije upotrebljavao teške reči od ljudima iz opozicije, on lično ne, ovi tabloidano da, ali on ne. Da bi 2014. kad je shvatio da je maltene izgubio izbore, da DS nije podeljen, on ne bi bio više vlast 2014. On se vraća u svoju retoriku radikalsku i danas imate to, lopovi, društveni talog, ološ, jadnici, bednici i tako dalje, tako dalje. I on je taj koji proizvodi tu agresiju i mržnju u našem društvu, od njega sve kreće. Da, glavni generator, nema sumnje. I zanimljiva je ta promjena, tačno od ove pozive budističke, sa sklopljenim prstima i tako dalje. Jeste, znači, tad je bio je Weber, sad više Weber ne postoji. Da, više nema Weber, se više ne pominje prvi godin. Nema, kakav Weber, tad je poslužio. Moram priznati, meni i onom bilo vrlo neuverljivo i kritikao sam, ali da ne bi te hajke tog progona koje vi pominjete, da svako ko kritički nešto kaže, verovatno bih ja i dalje ostao u ovom primarnoj analitičkoj struci, ali kad shvatiš da nemaš mogućnosti, dakle, kao novinar, kao analitičar, kao javna ličnost, da kažeš svoje mišljenje sem na, ne znam, jednoj i po kablovskoj televiziji i u jednom dva nedeljnika i u pola ili jednom i po novinama, dakle, onda ti shvatiš da ti ne možeš, da te on tera ili u marginalizaciju, ili stavlja na stup srama, ili te tera da se prikloniš. To je ono kao ili se pokloni ili se prikloni. E, dakle, mnogi su se, nažalost, ili poklonili, ili priklonili, ili sklonili. I to sada vidimo. I ja mislim da su ovi protesti, između ostalo, ja inače sam spada među onih koji smatra da su ovi protesti vrlo uspešni, već bili, naravno, očekivanja su uvek velika i rastu na svim stranama, vrlo uspešni, između ostalo, što su ljudi oslobodili straha. I to kad kažem ljudi, mislim na obične građane, a bogami na javne ličnosti. Koliko je tu ljudi, profesora, iz struke, javnih ličnosti, glumaca,
i kažem intelektualac, učestvovao u ovim protestima, govorilo i u Beogradu i van Beograda po unutrašnjosti Srbije. To je velika tekovina ovih protesta, kako god se oni završili. Jer oni koji su godinama ćuteli iz različitih razloga, sada su ipak progovorili. Sada će neko biti razočaran, možda to ćemo da vidimo. Ali, kažem, to je tekovina koju ne treba podcenjivati. To da u tim mnogim malim mestima njih nekoliko stotina, nekada nekoliko desetina, negde nekoliko hiljada, ljudi spremno da šetaju, da javno znaju da ih snimaju, da ih kontrolišu, da šetaju i unutar tih njihovih redova i sa bandera i sa ovih stubova ih snimaju i slušaju ko je tu i beleže. To je velika stvar. Ja mislim da su ovi protesti... I ne treba podcenjujemo tu tekovinu možda. Absolutno ne. Ja isto mislim da su ovi protesti već uspeli, zato što su ogolili sve. Oni su ogolili vlast jer su pokazali njeno pravo lice koje je svaki dan sve groznije i groznije i pokazali sve slabosti koje se nama dešavaju i reakcija njihovih i tako dalje i tako dalje. I jednostavno oni su pokazali sebe. S druge strane, su oslobodili ljude, mnogi ljude straha da mogu da kažu šta misle, da vide na tim ulicama neke ljude koji su im, eto, prijatelji, saborci i tako dalje. Pokazali su i slabosti opozicije. Znači, ja stalno govorim, nije baš slučajno da nijedna maltene opozicijna stranka nema samostalno cenzus u Srbiji. Bez obzira šta nam Vučić radi i šta radi, to znači da postoji mnogo grešaka i s ove strane. Pokazali su i određen broj javnih ličnosti koji vrlo hrabro istupio i govorio, ali su pokazali da neki od njih ne shvataju baš kako politički stvari funkcionišu i šta je sistem, da nije, da ne možete da uđete u Skupštinu Srbije i da na taj način izaberete novu vladu, nego mora se izborite za to da ta vlada možda bude legalno izabrana, a vi znate moj stav da smatram da... Prvo se izborite za izbore na da, kojima to može desiti. Da, treba da budu stručni ljudi, a ne političari prvi put, upravo iz razloga smanjenja tenzija. Mi smo danas potpuno podeljeno društvo. Znači, to je apsolutno jasno. I to nam se dešava mnogo puta u istoriji, na radost nekih oko nas, a na štetu nas ovde. Znači, mi smo podeljeno društvo. Znači, može Aleksandar Vučić da priča svaki dan da za njega glasa 50% ljudi, a za Savez za Srbiju 10%. Danas ljudi glasaju za opoziciju. I vi to znate kao čovjek koji se bavi tom strukom. Danas je najveća stranka koja je protiv Vučića u Srbiji je ta opozicija, ali možda ne zna baš za koga ili svi zajedno. Znači, što je Savez bio neki inicijator toga, da se razumemo, sa tom nekom idejom spajanja i koja će na kraju, kroz ovaj protest, još više materializovati. Danas u Srbiji, ja sam apsolutno siguran, da Aleksandar Vučić, Srpska napredna stranka, na ovakvim izborima, ovakvim izbornim uslovima, ne bi dobila više 40% glasova. Ja to mogu i da potpišem, bez ikakvih problema. Ljudi vrlo često se ne udubljuju te stvari. Oni ne shvataju da u Beogradu 51% su bili na beogradskim izborima SNS i SPS, a 44% opozicija. U Beogradu, gde nije bilo sluha za moju ideju, a znam da ste i podržavali ujedinjenje opozicije, da u Beogradu koje je glasalo 100.000 manje nego na predsjedničkim, jer je ta Ipsos koji danas daje istraženja tvrdio prvo da DS ima 7% kad je trebalo DS odvojiti od opozicije, a onda je na 3 dana pred izbor rekao da moja lista ima 13. I ja sam, Đorđe, gledao ljude oko sebe kako upadaju u paniku, kažu samo 15 da imamo. Završili smo na 19, trebalo je 20, kao što sam im ja i rekao. Ali hoću da vam kažem, 100.000 nije izašlo. 25.000 je bilo sa lažnim ličnim kartama, pasošima i tako dalje. Pritisak je bio neverovatan, taj kapilan i šta su radili. Plus kupovina. Pakica, DJB, i dveri, opet, i DS koji opet su rasili. 51-44 u Beogradu. A ne 75-25% kao što je možda parlament ili kao što oni prikazuju. Danas bi Aleksandar Vučić, Goran Vesić, da ne pominjem gospodina Dojčića, pošto on zaista nije aktivan u svim nekim tim stvarima. Nije ništa kriv. Pa mislim, kriv je što je prihvatio naravno, to, naravno. Ali on za sada, moram da priznam, da nije prihvatio odgovornost za neke stvari koje neki ljudi oko njega rade i moram da kažem i to da u nekim izjavama bio dosta umeren, što ja smatram da je važno, da gradonačelnik Beograda i treba da bude takav. Ali suštine u sledećem. Danas Vučić, Vesić i cela ta ekipa bi izgubili i u ovim uslovima izbori u Beogradu. Ali nije suština osloboditi samo Beograd. Suština je doneti slobodu celoj Srbiji. Zato mora da se izborimo za fer i poštene izbore, za stvari koje su stvarno elementarne, za slobodan RTS, za to da neki REM kažnja ove ljude kad objavljuju onakve stvari, da im ukida informativni program, frekvencije i tako dalje. Znači, za to da imaš uvid u birački spisak, za to da niko nikog ne sme da tera kako će da glasa,
da ga pritiska na izborno mesto. To su osnovne elementarne stvari. Ne može da se fotografiše, da je zabranjeno fotografisati listić. Kao što je formalno, jeste i unošenje mobilnih telefona, ali to niko ne poštuje. Ponose se onim slikama. A da li je CRTA kao jedna nezavisna institucija predlog kako izgledaju ti izbori? Imaju preporuke, ODIHR-a, to je povezano sa Evropskim parlamentom, Evropskim unijom. Znači, nije to ništa posla, ali ono što znamo i vi i ja, Aleksandar Vučić zna da ako bi se taj RTS pretvorio u RTS iz vremena Vojislava Koštunice, Zorana Đinđića, Vojislava Koštunice i Borisa Tadić, kad bi tamo sedeo neko kao i Saša Tijanić, koji će da kaže ja sam direktor RTS-a i to ne može, ovo može, on zna da bi njegov pad, koji je inače brz, bi se još više ubrzao. I on je svestan toga. Znači, on je svestan toga, bez ošće Pink da stavi kako je Verica Bradić razvalila gledanost, odnosno Olju Bećković, to nije tačno. Jer emisija Olje Bećković ide na kablu koju možda gleda trećina, Srbija gleda svi. I opet je, i opet nije uspela. Sutra, to je suština slobode u Srbiji, da tu Olju Bećković, koja će da postavlja razna pitanja. Naravno, i prijatno i neprijatno. Tako je, da možda gledate na nacionalnoj frekvenciji, pa ko hoće, hoće, ko neće, neće. To je suština slobode. Ili barem kad je u kablu, da onda svi, ceo kablu može da gleda tu emisiju. Da, tek da ne govorimo o tome da li neki... Pola Srbije ne može da gleda. Dobro, ljudi, treba da shvate. Znači, mi, pazite, ovdje ima toliko afera. Kao i ovo emisiju. Toliko strašnih. Mi smo zaboravili već da je Telekom dao 200 miliona evra za kupovinu kablovskog provajdera, a on vredi 5 puta manje, a onda je taj suvlasnik tog provajdera kupio dve televizije. Sa nacionalnom frekvencijom. Prošlo tako. Nije sporan želja Telekoma da bude konkurentan SBB-u. I ja da sam vlast u ovoj zemlji i ja bi to želao da dobijem. Da uradimo tako nešto. Ali ne tako što će Telekom se zadužiti stotine i stotine miliona evra i da potpuno neprofitabilno to radi, da ide u minus, jer je iza toga u stvari politička ideja i politička borba. Pa to je problem. Ja se ponekad malo osjećam kao magarac, ne ponekad često, ali recimo u konkretnoj stvari, ja sam 2 puta vodio ozbiljnu kampanju i učestvovao, ne samo kao navijač, nego i neka vrsta saučesnika u kampanji protiv prodaje Telekoma. Dakle, i kada su to žuti pokušali da rade i kada je to vlast pokušala da ga prodaje. Dakle, dobar deo javnih lično se tu angažovao smatrujući da štiti neke vrste nacionalnog resursa, a onda ne da ga štiti zato bi on bio politički... To što vi sad govorite nešto od onoga što ja u svom programu govorim ekonomskom i gde je realno uvek ozbiljna kritika onih ljudi koji smatruju da se treba privatizovati upravo ova stvar, da će političari to zloupotrebiti. Ali zato sledeća... I on daješ argument za problema koji kaže sve prodaje. Ako napravite državu pravu, sa sistemom, pravilima, onda se to neće desiti. Mi je nikad nismo napravili, ali to ne znači da treba da odustanemo. Jer ako nema te države, onda ne samo da je problem sa preduzećima, onda je problem sa slobodom ljudi, onda neće imati niko prave plate, niko se neće dobro lečiti, deca neće imati u školama pravi sistem obrazovanja itd. Znači, suština je napraviti tu državu u kojoj će direktor Telekoma da bude osoba koja će biti izabrana među ozbiljnim menadžerima za ogromne pare kao platu i koja će to da vodi uspešno. Koliko ima platu direktora Telenora u Srbiji? Koliko ima platu direktora VIP? Tog trećeg provajdera. Ili Oriona. Koliko imaju platu? 10.000 evra. Ne znam tačno. Koliko god da imaju, toliko moraju imati direktor Telekoma. Koliko oni bonusi imaju za profit, toliko moraju. Kad napravimo to, ljudi ne shvataju. Ja mislim se sprema i prodaje EPS-a i svih tih stvari. Ljudi, sutra mi više nemamo šanse da mi kao država, mi kao građani Srbije utičemo na razvoj ove zemlje ako sve to prodamo. Na kraju krajeva, ako mi ne umemo da vodimo ni EPS, ni PKB, ni poljoprivredom ne može se bavimo. Ne znamo, pa daj da rentiramo onda i predsednika države. Daj da damo strancima da budu predsednik države, premijer, ministri. Pa za sada su samo savjetnici, ali često imaju više ovlašćenja i više utiču od samih ministara. Znam na šta mislite. Znači, kako da vam kažem, ja sam čovjek koji je u vreme bombardovanja, su moje tadašnje supruga i ćerka bili u Canterburyu, pošto je medicina na doktoratu. I ulazio sam kao čovjek koji imao firmu u Evropi i mogu sam izađem iz Srbije svojim pasošem, pa sam sačekao bombardovanje ovde, otišao da ih vidim i vratio se u Srbiju. Ali tad kad sam ulazio, imao sam vizu na 5 godina, kad su vidili srpski pasoš, prvi put ostali smo sa strane. I došla jedna gospođa, jako gabaritna kao šef, i sad razgovara sa mnom. Prvo pitanje je bilo, šta mislite o Tony Blairu? Ja sam rekao ratni zločinac, bombarduje moju zemlju.
Šta mislite o NATO? Kaže, to je grupa ratnih zločinaca, bombarduje moju zemlju. Tamo stradaju neka deca, neki ljudi. Moj otac koji je teško bolestan, ne može više da silje sa osnovnog sprata, neće moći se vrati. U isto vreme, ona me gleda, a ja kažem, ali ako me pitate šta mislim o Slobodanu Miloševiću, mislim još gore. Jer je on bio odgovoran da ne dozvoli da nam se to desi. Sada, dok njegova deca nemaju problema, nečija druga deca ginu. I pričali smo 40 minuta i pustili su me da uđem i više nije bilo problema. Znači, Tony Blair je čovek koji je izgovorio da to nije običan rat, nego je to rat između civilizacije i varvara, između dobra i zla. Znači, mi Srbi smo varvari, necivilizovani i mi smo zlo. I onda patriotska vlada Srbije angažuje tog Tonija Blaira da bude savjetnik. Nemojte se ljutiti. Ja sam čovek koji kaže treba gledati budućnost, ne prošlost. Ali Tony Blair je čovek koji ne bi smeo da uđe u ovu zemlju. Znači, ova država da ima malo digniteta, posebno što on više nije na funkciji. Znate, imali smo mi teške zaloge da progutamo nekog Solanu, ali on je tad imao neku funkciju na nivou Evrope i sad imate problem. Tony Blair nema funkcije. Jeste, to je ono što ljudi često ne razumiju, pa kažu šta hoćete i vi ste, ne znam, Koštunica ili Tadić ili Đinjić se razgovarali sa Solanom i Blairom. Pa mora, ali, tako je, ali dok je ovaj bio premijer Britanije... Ili ministar spoljnih poslova Evropske unije. Ili, tako je, ili ovaj ministar, znači morate pričati, ali ljudi, vi ste učestvovali u odluci koja je suprotna svim mogućim, svakom mogućim međunarodnom pravu. Znači, budimo realni, Slobodan Milošević je radio strašne stvari svom narodu, a takav je bio i odnos prema Albancima na Kosovu. Na njegove greške je svet odgovorio najvećom mogućom greškom bombardu ovu zemlju. I onda nastavio taj kosovski problem na taj način da rešava. I gde smo danas, evo, skoro 2020. godine? Jesmo blizu rešenja? Ne. Nismo. U stvari jesmo i možda jesmo, sudeći po najavama predsjednika države, mi smo... Znači da potpiši. Da, da, da. Da razgraniči. Kako da razgraničiš čoveče, čemu pričaš? Ali da vam kažem drugu stvar. Ja to kažem strancima kad razgovaram s njima. Vi ste političari, sad dužite nešto u ovom regionu i bavite se Srbijom. I vama mnogo znači da sad neki Vučić potpiše to da se Kosovo odvojilo od Srbije i vi kažete sad smo rešili problem. Ali, ljudi, to je rešenje koje nije rešenje. To je rešenje koje ceo region gura u problem. To je rešenje koje ponižava srpski narod. Na tome će odrastati sledeće generacije i generacije dece koje budu dolazila. Mi ćemo imati opet taj jedan usud da će za 20-30 godina neko to naše opravdano nezadovoljstvo iskoristiti da opet pravi neke ratove. Vaša deca, gospodo, politička iz inostranstva, neće živjeti ovde. Da li ćemo vi ja biti živi za 20-30 godina, ne znam. Ali verujem da će naša deca biti tu. Znači, nije rešenje ono što će moje dete i dete mog deteta gurnuti u iste probleme i u isti haos kojom smo danas bili ili juče bili mi. Zato to nije rešenje. Rešenje je u pomirenju dva naroda. Rešenje počnemo komuniciramo. Rešenje je da vi u vašem studiju ovde možda pozovete nekoga sa Kosova, makar se on zvao i Albin Kurti, da možda dođe da iznese svoje stavove. Ili makar Azem Vasi. Da, ili bar to. Ili da neko ode tamo da iznese naše stavove. Ideje da ljudi koji su spašavali Albance, a Srbi su bili u ratu, koji su decu nalazili po šumi pa ih nosili 10 km, neke ranjene ljude, da oni se vide, da se vide i Albance koji su štitili Srbe, da jednostavno policije sarađuju i Kosova i ostatka Srbije na tome da hapsimo kriminalca, ne da ih štite. Da ljudi normalno putuju, ekonomija, to je rešenje. I da ljudi ne mogu lako preko, ali droga, Boga mi tako, u oba pravca ide i šverc robe, naravno. Jeste. I čovjek koji je govorio o tim stvarima je zato između ostalih izgubio glavu. To je Oliver Ivanović. Oliver Ivanović, upravo to. Televizija Pink, o kojoj mi govorimo, je postrekivač na njegovo ubistvo, jer je emitovao taj strašni spot koji se nikad ne kaže koga je snimio, koga je platio i koga je donao. Znači, ljudi koji su to radili su postrekivali na ubistvo Olivera Ivanovića. Danas, to što rade, danas se to neće desiti, ali oni realno ugrožavaju bezbednost svih ljudi koji su danas drugačije misle. Možda smo mi koji izgledali opozicije najsigurniji, jer nas ta neka pozicija donekle čuva. Možda da, možda ne. I Oliver je mislio da ga čuva njegova istorena. Ali svi oko nas ćete kako ugrožen. I Oliver je mislio da ga čuva njegova istorena. Znate, ljudi slušaju kako mi bijemo, uništamo, angažujemo ljudi da ubijaju druge ljude. To su strašne stvari. Mislim da ste dosta dobro iskoristili ovaj prostor i ovo vreme. Ali to je, ove mislije tome i služe, svako predstavlja najboljem svetlu, dakle ne sada da ga nešto urnišem, ali moram da pisam i razne neprijatne stvari. Da biste si vi predstavili najboljem svetlu, izvolite. Ne, ma ja se puštam vas, ali ovde Ivan Ivanović deluje visoko, mislim, dakle ovde antipatični gosti deluju simpatično, dakle ovo je...
Mislim, ja čini čuda. Hvala na toj konstataciji. E, tako da vi ste delali simpatično, pretpostavljam, svima ili većini onih koji u ovom trenutku gledaju. Ali, postoji naravno uvek i senka. Meni se jedna stvar dopada, pa nego što pređem na ono što vam se neće dopasti. Meni se strašna stvar jedna dopada kod vas, jedna izjava vaša ili više izjava, kada kažete ne treba se osvrtati na to što oni pišu, jer mi time ih hranimo. Kao što onim društvenim mrežama ne treba hraniti botove ove režimske, tako što odgovarate njihove provokacije, tako i na ove kao natpise režima treba ih ignorisati. I to je jednim delom tačno, i kada meni se to generalno sviđa, kao privatnoj osobi, ali kao nekom ko razgovara sa jednim od lidera opozicije, mi ne možemo potpuno da ignorišemo, jer postoji pola Srbije, najmanje pola Srbije, za koje je to realnost. Dakle, i ti milioni, izvolite. Evo, porodica jedna koja ne želi da njihova deca gledaju Farme, Zadruge, Parove i tako, što ona uradi? Ona ugasi televizor i promeni kanal kad to krene, možda na kanalu koji inače gledaju. Ja ljudima samo kažem, isto to uradite. Nemojte da čitate Informere, nemojte slušate tog Vučića. Mislim, jednostavno, to nije nešto što vi želite da se vaše dete sada tako ponaša. Sprečite da utiče ne samo na vašu decu, nego i na vas. Jer inače, kako da kažem, to je čovjek koji ne pusti ono dete, a da koš, mislim, nego mu lupa banan, ima dva metra, mislim. Sad mi se smijemo. Meni ta slika, izvinjam se, Aleksandra Vučića koja lupa bananu Tom Klincu, zapravo stvarno metafora političkih prilika u Srbiji, gde imaš opoziciju koja prilika u poziciji tog Klinca, imaš znači ovoga koji je visok, jak, težak i još krši pravila i može da radi šta hoće. Jer prilike u tim uslovima ljudi očekuju onda do pozicije da nešto postigne. Dakle, što se tiče režima, rekli smo i mogli smo do ponoći pričati, ali nije nekad gore podsjetiti. E, ali sad recimo da kako pogledamo Dom svoje anđele. Vi ste tu također po nešto samokritički rekli, kao da nije slučajno što su baš sve stranke tako da nemaju cenzus. To jeste delom propaganda režima, ali valjda ima i malo njihove krivice i odgovornosti. I što se cepali kad nije moralo da se cepaju, počeo od vaše demokratske stranke. Preko toga se nisu ujedinjavali kad je trebalo se ujedinjuju za recimo izbore, na primjer ove beogradske ili za neke buduće. Za mene nema sumnja da je to neophodan pravac. Ali, ponekad smatrao ste vi upravo ličnost ili osoba koja zapravo sprečava, iako pozivano ujedinjenje, da zapravo koči to ujedinjenje jer je suviše kontroverzna. Jer kao ljudi jako loše misle o njemu, jer je on sklon da proguta ili apsorbuje taj entitet ili to telo u kojem se nalazi. Dakle, vi ste formalno jedan od 9 od 10 potpisnika Saveza za Srbiju. Da li je sasvim slučajno što vas je režim, a Boga mi dobar deo pristalica, doživa kao neformalnog lidera i vođu tog Saveza za Srbiju? Dakle, da li je Savez za Srbiju zapravo vaša organizacija politička, iako se tako ne zove? Izvijem se, odmah sledeće pitanje u vezi sa tim, a da li je onda Savez za Srbiju apsorbovali, progutao onda ceo protest i preuzeo protest, iako je u početku bio skrajnut, po meni malo previše skrajnut, a sada možda previše istorije. Ajde da počnemo od početka. Kad bi tako gledali, onda je sad Boško Obradović taj koji je preuzeo ceo savez. Jeste, to je trebalo sledeće pitanje. Ali vi ste postavili pitanje iz koga se jasno vidi da ti argumenti su stvari argumenti jednog dela ljudi koji su na vlasti i jednog dela ljudi koji, ja mislim da su iskreno opozicija, ali vide stvari drugačije nego što ih možda vidim ja. Sad ne ljutim se ja zbog toga i smatram da treba se trudimo da argumentimo dvoje. Ali suština je vrlo jednostavna. Mislim, ja sam čovjek koji nema još uvijek svoju političku organizaciju. Ako bude sve kako planiramo, formirat ćemo je 19. aprila, baš na dan tog velikog mitinga Aleksandra Vučića. Eto, kao odgovor na to, izvaće se Stranka slobode i pravde, jer ja u to verujem. I na taj način ćemo se i ponašati i borit ćemo se za tu slobodu i pravdu. Čiti, ovo je ekskluzivno, ja mislim, ovo prvi put ovako najavljujete, ili bar ja prvi put čujem to. I govorim taj datum. Ono što je suština je da završim time, na početku ste rekli da ćemo reći gde ćete biti za 5 ili 10 godina. Za 5 godina mislim da ću biti dalje u politici, za 10 godina mislim da više neću biti u politici, jer je jednostavno dovoljno. I mislim, te priče, neko treba se baviti čitav život politikom, ja u to ne verujem. A što se tiče samog Saveza, vi znate, na kraju krajeva bili ste u Kruševcu kad smo ta jedan podrška Borku Stefanoviću i ovim ljudima koji su prebijeni. Sa te govornice sam pozvao na skupu u Beogradu, bilo je dosta kritika tog mog poziva. Ja sam rekao, neko nas bude 2000, ali mi moramo da progovorimo da je nekom metalnim predmetom njih trojica napadnuti na ulici i imaju takve povrede. Pa se odjednom pojavio veliki broj ljudi. A onda se odjednom počeo taj protest po Srbiji da se širi bez centralne bilo kakve koordinacije ili kontroli ispred Saveza za Srbiju. Kao što i vremenom su ljudi koji su političari počeli da govore na tim protestima, što je isto normalno
i logično, ali snaga ovog protesta, ono što Aleksandru Vučiću najveći problem, jeste što se prvi put u Srbiji za ovih 7 godina desilo da se ujedinjuju svi oni koji su protiv Vučića. Pa i neki kažu, ne dopada nam se što je tu iz Saveza. Neki kažu, smatram da su političari preuzeli, ali ja ću opet doći 13. i protestovaću protiv Vučića. To je suština. Znači, ljudi, mi se borimo za to da svako od nas možda kaže što je. Evo, ja mislim da nije dobro što su političari preuzeli, ali će doći 13. i pozivam sve koji misle slično kao ja. Šta znači preuzimanje? To je fraza koja se često koristi, naravno. U svakom protestu po Srbiji imate ljude u organizaciji koji je neko iz stranaka, a neko nije iz stranaka. Negde funkcioniše bolje, negde gore. Vi znate da te ljude koji šetaju, oni rade taj face recognition, taj program, da ih pritiskaju tokom nedelje da više ne izlaze i tako da. I sad deo ljudi ostaje po kućama. Na kraju kraja neki kažu, pa hodam 4 meseca, ne mogu više. Ali u isto vreme je suština sledeća. Ne postoji mesto u Srbiji u kome Aleksandar Vučić, bez pritiska, bez dovođenja ljudi, može da okupi više ljudi nego protest jedan od 5 miliona. 72 autobusa u Smederevu za 3000 ljudi. Pa koliko ih je onda bilo i Smederevu? 55 u Mitrovici, 170 u Zrenjaninu, 500 u Novom Sadu. Pa ljudi moji, pa šta vi radite? Sad je novo pravilo. Znači, a mora da vidiš ako si zaposlen u opštini, tim službama i tako dalje. Ako ne možeš, moraš ti da nađeš zamenu. Ako nemaš ko te zameni, pošto su autobusi poluprazni, mora platiš 1000 dinara. A to mislim. Znači da, sad dve sad, to bit će, boga mi, dosta para za ove koji to organizuju. Jer će mnogi to raditi. Neće ljudi više da izađu i da podrže takve stvari. Neće. Znači, ja bih bio najsrećniji da mu kažem, ajmo evo Beograd, mi ćemo napravimo skup, da niko iz Srbije ne dođe, a napravi ti. Ti imaš navodno 100.000 članova u Beogradu. Pa gde su bili na Putinu? Doveo si 60.000 iz Srbije, bilo si 70.000. Znači svaki 10. tvoj član je izašao u Beogradu i pazite, bio je gost, čovek koji uzima ogroman ugled u ogromnom delu ovog naroda. Znači, nema više podrške tome. Znači, ja zaista ne mislim da su političari preuzeli, ali političari moraju stanu u prvi red. Da ako se desi nešto loše, ako je neko odgovoran za to, onda smo mi odgovorni. Ja se slažem, meni kažem, bilo pritarivanje i ono kao fuj, fuj, prljavi političari ne trebaju nam, ali sad kažem, možda malo su i suviše izleteli u prvi plan. Mislim da je snaga ovog protesta i tu se slažemo da ima svega. Dakle, ima tu i neki klinci, neki organizatori koji se takođe pitaju. Nisu oni samo marionete. Imate javne ličnosti koji nisu isto lutke na koncu, koji imaju neko svoje mišljenje, nekad ispravo, nekad ne. Imate neke političare i tada. Dobro, dakle, da li ste vi lider ili arhitekta ili inženjer, pošto ste inženjer prezucija ovog protesta ili niste? Pa mislim, ja sam samo prvi izgovorio poziv na taj protest u Beogradu, ali verujte mi da niste. To je tačno, bio sam svedok. Pa mislim, nema, kako da vam kažem, postoji taj deo mladih ljudi koji je pokrenuo to ovdje kao organizaciju. Postoji u Novom Sadu od mnogo ljudi, od Kapora, Gute, pa nadalje. Neka me pozovu sa lokala. Svuda, Kragujevci imaju svoju priču. Neka me pozovu iz neke stranke, neka me pozovu tamo ti iz lokala. Ali to, vi morate napraviti tu sinergiju. Dugujem šit sam običaj da će dođem. Znači, imamo tu sinergiju. I iz te sinergije, kao što imate ljudi u politici koji su ovakvi, koji su onakvi. Znate, svi imaju vozačke dozvole, pa ne prolaze svi kroz crveno. Tako se politikom bavi, mnogo ljudi nisu svi isti. Ja ne volim tu tezu da su svi isti, ni svi novinari, ni svi analitičari, ni svi političari. Znači, hoću da vam kažem da ja mislim da ovaj protest ima formu. Da li ima manje ljudi u nekim gradima? Pa ima, zato što traje toliko što im prete. To ima veze sa političarima, to ima veze sa energijom. Ali ono što je suština, ovaj protest je dao najveći vetar u leđa padu ove vlasti. I taj pad je više nezaustavljen. Iako bi bude rečeno, to se nije manifestovalo u rejtingu Saveza za Srbiju. Naravno, nije on toliko nizak kao to ovih preteriju. Meni žao što nismo mogli tome malo, da je ovaj doneo razne citate i naslovne strane, da malo demaskiramo taj mehanizam kako se manipuliše tim takozvanim rezultatima javnog mnjenja. Pa malo smo pomenuli. Pa da, pomenuli smo, ali to bi zaslužilo onako malo jednu podrobniju analizu. A dobro, vi ste čovjek koji se to razumete, zato možda pričamo o tom. Ali ja baš znam iz iskustva koliko to ljudi ne shvataju. Ali danas je najveća opozicijna stranka ujedinjena opozicija. Jedan od 5 miliona. Ona ima danas preko 20% ljudi se za to izjasni. Savez ima, ne znam, 13, 14, 12, 15, Pokret slobodnih građana, još neke te organizacije. Ali
Danas ljudi kažu opozicija. Jer smo, mi smo napravili u ovom situaciju vrlo crno-bela situacija. Ja mislim da je to dosta dobro, A da će sad, ko će iz toga profitirati, to je pitanje. Neki misle da je profitirao Boško Obradović iz onim upadom u televiziju i ovim sada potonjim aktivnostima. Da li je, pošto sumnje na vama, a zapravo neko kaže, ne, zapravo je Boško Obradović zaštitno lice ovog protesta. Ja ne mislim da je to tako, ali mislim da iz nekog razloga, to je pitanje, da li mislite da možda i režimu odgovara da to tako percipira? Pa dobro, oni naravno pokušavaju, nije, nemojte da ne grešimo dušu. Ja sam čovjek u kome jedno dve trećine Srbije mislim sam lopov i kriminalac. Za Boška Obradovića toliko misli da je fašista i da hoće da ubija žene, ljude i tako dalje. Za Jeremića misle da je kriminalac i tako dalje. I onda kad vi napravite tu sliku, ali znate u čemu je, rekli ste opet jednu suštinu kad pogledate naslovne strane. To što oni nas napadaju na naslovnim stranama, to ne smanjuje protest. Jer ovaj protest nisu ljudi izašli zbog Obradovića, Jeremića i mene, nego su zbog sebe izašli. I možete slobodno pišite što hoćete o nama, to ne utiče nove ljude. A to je njihova kampanja potpuno pogrešna. Pogrešna, to nema nikakve veze. Čudi me da Asaf, koji stoji iza svega toga, koji je savjetnik Vučića, ne znam za koje pare, nikad nismo uspeli da vidimo kako se to plaća od već 10 godina, da on pravi takvu grešku. To je vrlo zanimljivo. Ja sam i rekao ili Deva Popović koji organizuje drugi deo. Da, Deva fluidna struktura protesta je zapravo koliko nervirala ponekad svakoga od nas, zapravo najbolja i nije dobro da je bilo pokušali. Nikakav štab da to preuzme, niti organizacioni odbor, niti stranke. Zato kad vidi gore preuzela opozicija, oni stvari, ja verujem da oni to misle, da ne rade, ali oni stvari time pomažu ovoj kampanji koju oni prave. Oni su pokušali, šta će oni o ljudima koji vode proteste po Srbiji, koji nemaju nikakve funkcije, a nemaju taj imidž koji imamo mi, nažalost, šta će objaviti njim? Ne, to više ne prolazi. Jednostavno, čaša se punila, neki od nas su shvatili da je puno još prije 5-6 godina, ali sad je došla gondola u Beogradu, došlo je ova, ne znam, zatvaranje centra grada, nema autobusa, raspada se sve živo i sad se prelio, svi to shvataju. On bi izgubio, Aleksandar Vučić i Goran Vesić, da mjesec dana su izbori u Beogradu izgubili te izbore, ja vam to garantujem. Ja se nadam da ste u pravu i mislim da niste daleko od istine, samo pitanje kada ćemo stići do tih takvih izbora gde će se moći koliko toliko slobodno izjašnjavati. Ova muzika dosadna zapravo podsjeća da probijemo termin. Moram da postavim još neko pitanje za kraj, mada bezbroj tema koje nismo dotakli. Dakle, prvo, ali sad pogledamo kratki. Šta očekujete posle subote? Kako zamišljate nedelju, ponedeljak, utorak u Srbiji? Pa dobro, nije jednostavno odgovoriti na to pitanje. Ja mislim da se Srbija probudila, pokrenula, da su ljudi imaju sad mnogo više i spremnosti da pokažu svoje stavove. Ogroman broj ljudi iz SNS-a koji izlazi iz te priče, shvatili su pre godinu dana, neko ranije nego kasnije, da jednostavno to nije ta priča. Znate, zaista je zanimljiva situacija, jedan od studenta koji su uhapšeni je bio u SNS-u pre dve godine, ušao na 6 meseci pa izašao. Znači, poverovo je. Puno ljudi je poverovalo Vučiću, pa sad shvataju. I taj proces je pokrenut. Kakvi će biti oblici borbe od 14. pa nadalje? A mislim da to u ovom trenutku malo ko može da vam kaže. Mislim, ima raznih ideja, raznih vrsta nenasilnog otpora, da sad ja ne iznosim, pošto to treba da bude ipak i dogovor svi koji su unutra u toj priči. Ja zaista mislim da je ono što je trebalo svoje najvažnije urađeno, da je sistem ogoljen, da on pada, on nema rešenje za jednu više situaciju, da li to bila ekonomija, Kosovo. Ja to mislim, ali koji dođu u subotu će očekivati nešto manje od mene, više od vas. Ali ja mislim da svi koji dođu u subotu, kad bude vidjeli koliko nas tu zaista ima i kakva je to energija i kakva je to snaga, shvatit će da je to nešto što je nezaustavljivo. Da li će trajati još mjesec, 3, 6 ili 9, pa zavisi kad ćemo doći od tih izbora na koje ćemo pobediti. To sam upravo ja rekao nekom od ovih mitinga. Dobro, pitao sam kako vas, gde vas vidite kroz 5 ili 10 godina? Kako vidite Aleksandra Vučića kroz 5 ili 10 godina? To je dosta teško pitanje. Znam. Ja mislim da, ja ga ne vidim više u politici, sigurno ono to da vam kažem. Mislim da svi ti ljudi koji su radili razne stvari, neko od njih treba odgovoriti skladu sa zakonima ove zemlje, ali ne predamnom, nego pred jednim nezavisnim pravosuđem, sistemom u kome će, ako postoje dokazi su kršili zakon, odgovarati, ali ilustracija mora bude stvar koja će biti sprovedena, da ljudi koji su širili mržnju, koji su radili neprofesionalno svoje poslove, bili političari, novinari ili bilo šta slično, taj posao više neće moći da rade. Ali opet vam kažem, nije Dragan Đilas taj koji će to da određuje. Znači, mora se napiše zakon, po tom zakonu koji će sprovoditi ljudi koji nisu aktivni političari u strankama,
I onda ćemo dobiti sistem koji to može. I ne može neko, recimo, zameri da Čeda Čupić i ljudi kao oni sutra budu u telu koji će procenjivati da li se neko ogrešio o neke moralne kodekse, o načine ponašanja i tako dalje. Ja mislim da će niko da bude protiv toga. E, on je bio jedan od gostiju ove emisije. Ne političari, pa sad oni jednom i drugom. Nego daj to. Naći ćemo ljude koji zaista imaju autoritet i ugled, koji će moći da budu sutra ti koji procenjuju. Znači, jednostavno, to je nešto što mora se desiti u ovoj zemlji, su mi krenuli naprijed. Da li mislite da će Aleksandar Vučić u posljednji čas posegnuti za nasilje da bi ostao na vlasti? Pa on je već u nasilju, mislim. U raznim vrstama nasilja pa jeste. Pa fizičko nasilje su izvodili ljudi po Srbiji odavno, u Beogradu malo manje. Znači, ja ne verujem da on ošto ima snage više, da može osim nekih tih posebnih jedinica policijskih koji su pod kontrolom Dijane Hrkalović, a ne ni ministra Stefanovića, čak u nekim trenucima, da on može da pošalje policiju koja će da bije narod ako on mirno protestuje. Ja sam bio u RTS-u i tamo sam, što će vam i ljudi novinari potvrditi, smirivao stvari i to je čak i pisalo. Mi ste mi rekli da li je dobro da ti upad u RTS? Pa ja mislim da je to jedan odgovor na to što je 4 mjeseca ćutalo i ne prihvatam da je to bio nasilni upad. Žao mi je što je, kad se već ušlo, se nije ušlo taj dnevnik i 3 minuta prenali naši stavovi koje govorimo. Ali to jeste stvar koja je osjetljiva. Je li bio dogovoren upad? To je, molim? Je li bio dogovoren? Nije, pa bilo je spontano, pa videli ste kako to izgleda. Devo je bilo haotično, to je tačno. Da ste mene pitali pre toga, ja bih bio protiv, odmah da vam kažem, jer smatram da to nije način, ali ljudi jednostavno ne mogu više da izdrže te neke stvari i to se desilo. Ali činjenica je da je svako ko je bio u RTS-u je otišao, ja sam jednom trenutku dolaze neka voda, neki sok, ja sam shvatio da postoji bife, svako je platio svoje piće tamo. Niko ništa pipno nije vrtež. Opasnost je bila da na vlast ubaci neke da su znali da bi svašta radila. To se nije desilo. Velika većina policije je bila krajnje korektna. Deo žandarmerije je radio to što je radio, to će odgovarati. Ali većina je bila maksimalno korektna, nikakva upotreba sile, jedna vrlo normalna komunikacija, oni rade svoj posao, mi radimo svoj. U svakom slučaju ćemo se u buduće gledati da izbjegnemo te vrste ulazaka u bilo kakve prostore koji su na neki način pripadaju ili državi ili nekim telom. To smisla da je pametno što se eskiviralo ovo sa Pinkom, recimo, prošle subote. Znači šta, malo nam podcenjuju inteligenciju, moram to da vam kažem. Možda mi nismo najsjajniji, mi koji smo opozicija od mnogo grešaka, a nemojte baš da mislite da smo potpuno retardirani, tako da kažem. Ne, nego ćemo idemo gore na Pink, a on će da ima 100 ovih plaćenih, da ima 100 policajaca u civilu koji su Makiš držali 2 dana, stavit će zvučnik, on će pušta muziku i provokatora koji vas masira. I provocirat će tamo ljudi da neko baci 3 kamenice i da onda ispadnemo mi. Ako niko drugi, baci će njihovi provokatori te kamenice. A nemojte ljudi, pa nismo baš toliko naivni. I jednostavno, ja ne želim da bilo koji čovek na bilo koje strani i sa naše njihove strane ima bilo kakve fizičke posljedice, ne Bože se nešto desi, odgovornosti na svima nama da se to ne desi. Slažem se potpuno. I vi verujete da će... Neka pravi, pa pogledajte vi to čovjeka, on najavio sad kamion koji će doći na našu šetnju i puštati muziku. Pa ne, nemojte da trošimo vreme na njega. Pa znam, ali to je čovjek koji od ove države ima nacionalnu frekvenciju. To je kao rudnik da vam je neko dao i vi kopate rudu. To je nacionalna frekvencija. Napravi ti svoju kablovsku, ali ti koristiš nacionalnu frekvenciju da poštuješ zakon. On ih ne poštuje i zbog toga očekujem da sutra nezavisni neki REM, koji opet ne sedeti ni vi ni ja, da donese odluku da li ta televizija će dobiti frekvenciju ili neće. To je sve. Slažem se i ne slažem se s onim argumentom da ne smemo ni diramo jer je to privatno vlasništvo. Pa što reče neko u sredi, mislim da je to rekao kolega Žarković, Dragoljub. Njegov je citat, a on je od nekog preuzeo, da i pekara je privatna, pa ne može da sipa otrov, ne može da prodaje, stavlja otrov u hleb. A otprilike ono što radi ta televizija, to jeste neka vrsta stavljanja otrova u svoj proizvod. Jer ovaj pekar, ako i na potrovat će nekoliko destina ljudi. A ovdje se truje nekoliko miliona. On truje milione ljudi ove zemlje. Dakle, probali smo sve termine, moramo da završavamo, moram da vam kažem moje lično mišljenje, da sam ja neka vlast, kao što razvoj neće biti, o ovoj zemlji, ja bih vas, bez obzira što je planirali za sebe, naterao da još 4 godine budete gradonačelnik Beograda, a u nadzorni odbor bi stavio sve vaše političke kritičare, što iz SNS, ako bude postao tada još SNS, što iz ove opozicije koje vas ne podržavaju. Na dovoljno sa naše strane, verujte mi, nema problem. Znači, najsuroviji mogući nadzorni odbor i odrešene ruke. Posle toga budite šta hoćete. U svakom slučaju, to je ono što ja mislim je bilo dobro, a šta građani misle, vidjet ćemo narednim mesecima. Vama hvala što ste gledali
ovu emisiju. Vam hvala što ste gostovali. I nadam se da će, volio bi da kroz nekoliko meseci ili godina ovakve i naravno mnogo, mnogo bolje emisije sa boljim sagovornicima možete gledati i na javnom servisu. Mi se, ako Bog da, vidimo sledećeg utorka u isto vreme na isto mesto.